Pusti sine, mama će, nemoj sine, baka će, evo tata će da završi za tebe i polako mi školujemo generaciju idiota koji su nesposobni za život. Nesposobni su jer su zavučeni u video igrice, žive u virtualnom svetu. Nesposobni su jer su navučeni na društvene mreže, nemaju pravi društveni život. Na pune 23-24 godine uopšte ne doživljavaju koncepte rada kao nužnost, naslanjuju se na porodicu i maštaju o velikim parama, mašti o tome da će u 23 godine on da nauči da trguje kriptovalutom, da nauči da trguje na berzi i da postane milioner, jer je video tipa koji je na internetu slikao to da je postao milioner i zato i Srbija i druge zemlje u okruženju uvozimo ljude iz Bangladeša, uvozimo iz Indije, iz Vijetnama, iz Kube, jer naša deca su nesposobna da sama bilo šta da rade. Pusti sine, mama će, nemoj ti sine, ja ću. Šta ti rekla učiteljica, idem ja njoj da objasnim. Pišete im domaće, vi im perete veš, vi im sređujete sobu, vi im sklapate stvari. Kako ga naučiš, tako će da funkcioniše. Ako dete nije išlo samo u poslu, ako nije išlo samo na more, ako nije ostalo bez kinte 5 dana pre kraja letovanja, pa mora da se snađe, da pozajmi, da se hrani siromašnije, bit će malo čvršći. A ako pušti sine, mama će, nemoj sine, tata će, napravit ćete debila. Vi što ste se prepoznali, ali ne kao roditelji, kao deca. Pa nisu ti roditelji krivi što si ti slina. Počni da radiš, počni se trudiš. Jeste teško i jeste, nisu to te velike pare, male su pare, ali su realne i postojeće.